siamo fuori di testa. Читайте, вану сам джубра. Тело ми већ уморно, од уше се дјели. Да тебе замишљено у овом рингу, ММА, и онда те неко овако прокине, бум, и онда ти... And I'll rise up, Superstar, sutra u 20.15 na RTL-u. Gledajte novu epizodu 24 sata prije svih. Bojo!